Sistem pronađime za hitno obaveštavanje javnosti u slučaju nestanka maloletnika konačno je aktivan u Srbiji. Naša verzija sistema, koji je u svetu poznat pod nazivom Amber Alert, trebalo bi da bude ključni mehanizam u pronalaženju nestale dece. U praksi to će značiti bukvalno bombardovanje informacijama sa svih strana do konačnog pronalaska nestalog deteta. Ko će moći da aktivira sistem pronađime? U kojim situacijama? Kako će on funkcionisati? Da li će biti pokrivene i susedne zemlje? Koliko sistem povećava šansu da nestalo dete bude pronađeno i vraćeno roditeljima? Kakva je uloga državnih institucija i medija, a šta sami građani mogu da urade kako bi sistem bio što efikasniji? U studiju su Igor Jurić, osnivač fondacije Tijana Jurić i direktor Centra za nestalu i zlostavljanu decu, Dušan Vuković, psiholog, pukovnik policije Milan Andrić, pomoćnik sekretara Ministarstva unutrašnjih poslova. Dobroveče, dobili ste u sredu SMS poruku da je pronađime sistem za hitno obaveštavanje javnosti aktiviran u Srbiji. Više informacija možete dobiti putem sajta Ministarstva unutrašnjih poslova. Verujem da to i jeste. Potražili li čućete i večeras one najosnovnije informacije kako će funkcionisati sam sistem, ko će moći da ga aktivira, ko da deaktivira, da li postoji mogućnost nekih zloupotreba, sve ono što nas zanima u vezi sa ovom pričom o kojoj ste u signalima slušali sigurno poslednjih 7 godina. Dobroveče, gospodo, dobrodošli u studiju Radio Televizije Vojvodine. A čestitala vam jesam i jesam i ja verovala lično da ćete uspjeti, gospodine Juriću. Ne znam ni sama tačno koliko puta smo pričali o vašoj ideji, o toga da se uvede sistem Amber Alert, pa onda neka modifikacija tog sistema, pa onda nešto opet premodifikovano, ali da bude naše. Izdržali ste vi 8 godina, zašto ne reći sada, obijanja raznih pragova i na kraju se desilo ovo da je sistem konačno aktiviran. I sad, da li uopšte treba trošiti vreme danas na tih prethodnih 8 godina ili taj deo sećanja stavljate negde ad acta, pričamo o ovome što sada već radi u Srbiji? Suviše sam i srećan i ponosan da bi se vraćao ovaj unazad i tu ste potpuno u pravu. Jeste 8 godina, bilo je tu i lepih i ružnih stvari, ali je to sada potpuno zanemarljivo u odnosu na ovaj osjećaj koji je sada tu prisutan i zbog toga ne bi se na to uopšte vraćao. Mogu samo da kažem da je ovo jedan jako lep osjećaj, da sam zahvalan, mnogo sam zahvalan građanima i medijima. Vi ste upravo i rekli da smo mi samo... Mi smo i sada ključni u celo ovo priče, pričat ćemo o tom, odnosno način širenja informacija. Ali je bilo zaista i dok se evo nije desilo ovo, ta pomoć medija i građana je bila ključna da nekako se stalno čuje i da se o tome govori, bez obzira što nije bilo još rezultata, ali je moralo da se... Što ste trpili i lične i profesionalne i razne uvrede sve to vreme, svega je tu bilo. Vlast se nije menjala, menjali su se ministri policije za godinu dana, zašto to je ne reći sada. Juče je bila godišnjica vlade. Jeste, juče je bila godišnjica. Znači, dan pre... Jeste, godišnjica formiranja ove vlade, ali dan pre toga je gospodin Gašić bio na konferenciji u sredu kada je zvanično i aktiviran ovaj sistem. Vi ste jedna od nevladnih organizacija koji ima potpisan sporazum sa ministrom Gašićem i odnosno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Da se nije desila ta personalna promjena, zašto to ne reći, pitanje je da li bi sistem i počeo funkcioniše. Ajde sad, da budemo krajnji iskreni, bar kratko, pa da pričamo o samom sistemu. Da, nema apsolutno dileme. Dakle, to ne bi zaživelo da nije bilo ministra Gašića i ja sam mu zaista zahvalan. Mi smo imali, evo, 2 susreta od kada je on došao na svoje ministarsko mesto.
od toga jedan susret kada sam ja zahtevao neposredno nakon toga što je on preuzeo taj resor. I ja vam mogu reći, Milan je, mislim da je bio na tom sastanku, sve što je on meni tada rekao, ja sam rekao neke svoje, neću reći zahteve, svoje želje da vidimo kako možemo poboljšati saradnju. Što se tiče ovog sistema, on je svoje saradnike koji su sedeli ja ovako, on ih je pitao da li vi mislite da taj sistem može da nam pomogne. Oni su rekli da može. Da, gospodin Andrić je od samog, pukovnik je od samog početka uključen u implementaciju ovog sistema. Tako je, negde od marta meseca kada smo imali taj sastanak sa gospodinom Jurićem, moguće da je čak taj sastanak i bio i ranije. Ranije. Svakako saslušali smo njegove ideje. Ja sam za neke od tih ideja znao i ranije, jer dugo sam u Ministarstvu unutrašnjih poslova i prosto naš ministar je prepoznao da je to važno i mi kao struka smo rekli da taj sistem prosto ne može da nam škodi, da može samo da nam koristi, da nam pomogne, da zajedno sa građanima što pre pronađemo neko nestalo dete, ukoliko do toga dođe. I ministar je rekao, ok, krenite da radite. Šta vam je potrebno? Potrebno je da formiramo neki tim. Taj tim smo formirali rešenjem upravo ministra unutrašnjih poslova negde početkom marta ove godine. On je bio multiresorni, bilo je predstavnika drugih ministarstava, bio gospodin Jurić, bili su i predstavnici nevladine organizacije Astra. I prosto smo seli, održali jedno desetak sastanaka. Na svakim od tih sastanaka smo otprilike išli korak dalje. Znali smo samo početka šta hoćemo i tu nam je gospodin Jurić dosta pomogao u smislu da prepoznamo kako su neke druge zemlje, koji su tu uslovi za upotrebu sistema itd. itd. Ali smo mi od samog početka znali da ćemo mi napraviti naš. I zato smo, ja sam lično ponosan na to što smo mi napravili naš sistem. I prosto je sve nekako išlo onako kako treba. Nismo imali nekih, da kažem, teškoća u radu, izuzev tih nekih tehničkih, u smislu kako doći do tog nekog softverskog rješenja našeg. I to je jedini izazov koji je postojao. Sve su naši ljudi, tako je. I ovom prilikom se moram javno se zahvalim Ministarstvu informisanja i telekomunikacije. Oni su nam pomogli. Njihovi ljudi su bili nosioci izrade te platforme. Mi smo samo kao struka rekli šta je to što je nama potrebno da naš policijski službenik kada pristupi platformi, da mu mogu, ali o tome ćemo pričati kasno. O tim svim i tehničkim detaljima ćemo pričati. Dušane, vi znate, upoznati ste za celom pričom i znate kako to funkcioniše u drugim zemljama. Većini građana je to poznato samo iz američkih filmova, kada vidimo da breaking news, da se prekidaju vesti zbog fotografije i objavljuju tako fotografije nestalih lica. S obzirom na vaša iskustva, jeste prvo verovali da će se konačno desiti, a drugo, nažalost, Srbija je jedina zemlja u regionu koja ima ovaj sistem. Pa mi večera sam dobio potvrdu od nekih kolega iz Zagreba da Hrvatska, koliko znam, nema još uvijek ovaj sistem. Gospodine Ljuriće smo ovdje i u više puta podržavali u ovoj ideji. Stvarno, često se pitali zašto to do sad nije realizovano. Ako je već jednostavno, ako od marta do oktobra može to da se sve i tehnički zaokruži? Pa dobro, naravno, za puno dobrih stvari je nekad i najbitnija volja, to jest energija. Ali negde, već sad na slučaju, za mene lično je ovo jedan benefit gde se ja kao roditelj osjećam ipak donekle bezbednije. I sad već negde iz te pozicije veštaka gde negde se nameće kao pretnja da će majka, na primjer, sad da odvede dete. Mi imamo jedan opet sistem ozbiljnog prijavljivanja. Mislim, sad pretpostavljam da će nam Igor objasniti detaljnije o svemu tome kako funkcioniše. Ali činjenica da se osjećam ipak donekle bezbrižnije, što je ovako na mas planom za celu našu državu jedna jako važna stvar, pogotovo u ova vremena koja su prepuna negativnih i vrlo stresnih stvari. A sama informacija u vezi sa tim da ovaj sistem u Srbiji postoji, da već je aktiviran, kako sa tog psihološkog aspekta može da utiče na one potencijalne učinioce krivičnog dela o kojem ovdje govorimo, a to je zlostavljanje, otmica i tako. U najmanju ruku preventivno, jer u suštini ta brzina same informacije, mislim, sada ja se ne bavim statistikama, ono, ne znam, pronalaženja posle vremenskog određenog perioda, ali u najmanju ruku će preventivno da deluje. Znači, i to je jedan, po meni, ja opet govorim po meni,
od načina na kojima, uz pomoć kojih će se smanjiti stopa verovatno ovih dela. Stopa i nije visoka. Je li tako u Srbiji? Mislim, ako se ne veram da je ministar rekao u sredu da li 93% je razlika. 99,2% odsto jeste broj pronađene dece nestale. Dobro. S obzirom da je ta brojka velika prijavljenih nestanaka, dakle govorimo o prijavljenim nestancima, to jeste jedna velika brojka i najveći broj se zaista pronađe. 99,2% je, čini mi se, taj neki procenat. Konkretno ću vam i reći za prošlu godinu, prijavljeno je 1523 nestanaka, 1518 je obustavljena potraga. Dakle, petoro dece na kraju godine nismo imali i još uvek se traže, ipak ako govorimo o brojkama, jedno nestalo dete je previše. Ja mislim da zaista govorimo tu sada o nekim resursima koji će se evidentno je trošiti, ajde, ako to tako mogu nazvati, pričam tu o resursima našeg, pre svega, ministarstva unutrašnjih poslova, ali ja mislim i potpuno sam siguran u to, znajući i gospodina Andrića i sve ljude koji su radili i činili tu radnu grupu i sve koje poznajem na kraju krajeva, nikome neće biti problem da se više angažuje i da da sebe koliko god može vezano za pronalazak jednog deteta. Vrlo dobro znam, radio sam sa ljudima iz Ministarstva unutrašnjih poslova kad je Tijana nestala i znam koliko su energije uložili da se reši taj slučaj. Tako da mislim da to neće biti problem. Ono što je ključno u ovom celom sistemu jeste da ćemo im mi pomagati kao zajednica, kao društvo, vi kao mediji i to je jednostavno benefit cele priče. Ja sve pokušavam da vas ne vraćam na tu 2014. Je li tako? To je avgust mesec. To je jul. Jul mesec, da, izvinjavam se, da, kada je Tijana. Ali da je tada postojao ovaj sistem, gospodine Juriću, da li mislite da... Ja sam potpuno siguran da bi mnogo pre bio rešen sam slučaj. I to je nešto na čemu ću ja insistirati sada u narednom periodu i tražit ću pomoć vas, medija, gledajući edukaciju samih građana. Dakle, nekako, kad se setim te 2014. godine, ono što je bilo tada ključno je to da jednostavno niko se nije mogao, recimo, prisetiti jednog automobila, golfa, crvenog golfa, beogradskih tablica, desio se nestanak u Bajmoku, malo mesto gde nema mnogo beogradskih tablica, da jednostavno se niko tog auta nije mogao setiti sve do momenta dok se nije ni otkrilo zapravo ko je na kraju i ubica Tijane. Ono što je sada jako važno, da jednostavno moramo više da obraćamo pažnju na neke stvari na koje do sada nismo obraćali pažnju, a to je da neke ljude u svojoj blizini, pogotovo kad se pokrene sam sistem... Sad ćemo o tome. Dakle, kako će sam sistem funkcionisati? Za početak, mi smo svi koji imamo mobilne telefone, ove brojeve, dobili u sredu poruku da je sistem aktiviran. To je start. Sistem je podeljen u dve faze. Tako je. Kada ćemo sledeću poruku dobiti i da li ćemo, čega to zavisi? Dakle, šta podrazumeva prva faza? Sledeću poruku biste dobili ukoliko bi se prijavio nestanak. Prijavio nestanak maloletne osobe. Tako je, do 18 godina. Dobro. I naravno treba da budu ispunjeni određeni kriterijumi da bi se sistem sam pokrenuo. Jako je važno možda preneti građanima poruku od onog momenta kada se prijavi nestanak. To obično uradi i roditelj ili staratelj. Policija odmah preduzima sve mere i svoje nadležnosti u skladu sa zakonom o policiji. To je jedna činjenica koju smo promenili 2015. godine izmenama zakona o policiji. Znači, policija izlazi odmah na lice mesta, proverava sve okolnosti nestanka, prikuplja što više informacija, proverava gde bi dete eventualno moglo da bude, ukoliko utvrdi da dete nije na mestu gde bi, recimo, trebalo da bude, da li kod bake, deke u školi i tako dalje, proverava bolnice, proverava kroz centar za socijalni rad i tako dalje. Znači, prikuplja sve moguće informacije i ukoliko utvrdi, znači, prilikom prikupljanja tih informacija, da je došlo eventualno do, da je nestanak maloletnog lica povezan sa izvršenjem krivičnog dela otmice ili, recimo, trgovine ljudima, konsultuje se sa javnim tužiocem nadležnim za tu teritoriju i onda načelnik policijske uprave na odnosu svih tih kriterijuma donosi odluku da se sistem pokrene. Da se pokrene ili ne pokrene. Tako je. I idemo sada situaciju da se pokreće sistem. Na koji broj? Znači, je li to putem telefona i dalje 192 se prijavljuje?
to građani kada dobiju obaveštenje, prijavljuju na 192. Na 192 prijavljuju nestanak. Onda sledi to što ste već objasnili, akcija policije da se utvrde te činjenice. Koliko to vremenski traje? To jako kratko traje. Ja ne mogu sada kažem, zavisi i od događaja, ali otprilike u nekih 15 minuta najviše policija gotovo ima sva saznanja koja su joj bitna da donese ovakvu vrstu odluku. Zato što je do sada bilo, je li tako, od prijavljivanja nestanka do pokretanja, je li tako, istrage, koliko je vremena trebalo da prođe? Pa kad je, sad ja moram... 24, 48 sati samo... Nije, kada pričamo o deci, upravo je pukovnik Andrić spomenuo i taj zakon o policiji koji je 2015. godine promenjen, na kom je inače radio pukovnik Andrić te godine. I tada je zapravo... To je taj takozvani Tijanin zakon gde je policija u obavezi da ne može da čeka, uslovno rečeno, nego da reaguje. Dobro, treba to sve da znamo sad, da. Znači, dobro. I onda načelnik donosi odluku... I onda kriminalistički inspektor pristupa platformi. To je poseban program koji smo nazvali Pronađi me. U toj platformi postoje 4 formatirane obrasca koje policijski službenik popunjava. Sam program vodi računa da policijski službenik ne unese veći broj karaktera od broja karaktera koji je potrebno da ima, recimo za SMS poruku, to je 160 karaktera. I kada on to sve uradi, a treba mu otprilike nekih 2 minuta, on tu informaciju šalje komandno-operativnom centru. Šef smene u komandno-operativnom centru u ministarstvu proverava da li je sve uneto kako treba i u tom trenutku on verifikuje uneto obaveštenje i sam program automatizovano to šalje na današnji dan 490 entiteta, odnosno subjekata koji... To su mediji, to su autobuske stanice, železničke stanice, aerodromi i to su putevi Srbije i mobilni operateri. I to onda stiže putem SMS-a, mediji prekidaju program, već kakva su pravila? U prvih 8 sati od starta samog sistema, dakle u prvih 8 sati na svakih 30 minuta se prekidaju programi. Nakon isteka tih 8 sati, a do 48. sata na svakih sat vremena i nakon 48. sata mediji više nemaju obavezu da prekidaju svoje programe, osim ukoliko to policija ne zatraži. I sam sistem će im automatizovano poslati poruku da prekinu obaveštenje posle 48 časova. I koliko mi budemo zahtevali da se nastavi. Ili ukoliko se dete pronađe. Naravno, kad se dete pronađe, sistem takođe automatizovano mi šaljemo poruku i prestaje se sa obaveštavanjem javnosti. I to je prva faza. Za sad je spremni ste za... prvu fazu je sve spremno, je li tako? Tako je. Videli ste i sami. Videli i na autoputevima koji je u sredu putovao negde. Videli smo obaveštenja, putem SMS-a smo dobili. Na aerodromima takođe i na željezničkoj stanici Prokop i na autobuskoj stanici u Beogradu su takođe bile na LED ekranima objave da je sistem pokrenut. Tako da je ova prva faza je potpuno spremna i ja sve što mogu da kažem da sam jako ponosan. Imao sam goste na konferenciji iz Hrvatske koji su i dolazeći govorili da je nemoguće da ćemo to imati. Oni imaju jedan sistem, Neno Alarm se zove kod njih, koji je samo na društvenim mrežama i to samo na Facebooku u krugu od 160 km kada oni tu objave neku informaciju što nema veze sa onim što ima trenutno Srbija. Tako da jednostavno nakon konferencije, nakon pokretanja sistema, to jutro oni su bili potpuno šokirani i moram reći da sam davao mnogo izjava i za hrvatske, i za bosanske medije, za slovenačke. I oni su zaista fascinirani. Jednostavno, nekako nisu mogli verovati da ćemo uspeti i ovako brzo i ovako dobar sistem uraditi. Pa ja kažem, nažalost, ga Srbija samo ima. Šta u slučaju ako dete, taj neko ko otme dete, pokuša da pređe granicu ili pređe granicu već umeđu vremenu? Znači, da li su pokrivene informacijama iz zemlje, bar susedne zemlje? Znači, ono što je jako važno da kažem, znači, pored ovog sistema za hitno obaveštavanje javnosti, policija koristi neke svoje sisteme unutar i mi svakako kod svake prijave nestanka maloletnog lica
obaveštavamo sve naše organizacione jedinice, uključujući i sve granične prelaze, znači graničnu policiju, i svi automatizovano dobijaju poruku sa fotografijom nestalog lica, gde je nestalo, tako da to se radi čak i pre nego što se i obavesti javnost. Znači, to je neka redovna procedura koju policija radi već nekoliko godina. Da li je teritorija Srbije pokrivena cela? Da, da, apsolutno. Da, Srbija jeste. Međutim, ja sam bio, imao sam razgovor sa potpredsjednikom vlade Crne Gore, imao sam razgovor sa ministrom bezbednosti Bosne i Hercegovine i ministrom unutrašnjih poslova Republike Srpske. Zaista mislim da bi bilo jako važno da sada oni preuzmu... Mogli bar taj medijski deo da pokriju? Pa mislim da sada imaju priliku da uče od ljudi koji su radili na tome i koji rade, i mislim da bi bilo jako važno da pokrijemo ceo region. Ja se nadam zaista da... Nekako mi u Bosni, kad sam bio i kad sam razgovarao sa njima, oni kažu meni uvek to što si ti imao problem pomnoži sa tri. Mi imamo tri entiteta, pa dok se mi svi ne dogovorimo, kod nas to ide tri puta teže nego kod vas. Ali se nekako ipak nadam. Ovo je ipak priča vezana za direktnu bezbednost dece i nadam se da će imati razumevanje. Mislim da bi bilo jako dobro da ceo region ovo uradi, jer onda možemo reći stvarno smo radili neku jako veliku stvar i pokazali smo da se bar oko neke stvari ne delimo. A šta sa društvenim mrežama? Šta sa tim prostorom? Društvene mreže su vrlo popularne i inače se objave tog tipa šeruju putem društvenih mreža. I zloupotrebljene, da. Da. Koliko je važan taj kanal komunikacije, Dušane, u ovoj situaciji? Pa, mislim, ukoliko imamo, on je zgodan, ali u nekoliko navrata, ja lično kad sam nailazio na objave da je neko lice nestalo, je manje više bilo ili neka stara objava, ili, razumete, nema kriterijuma, a negde, mislim, kad postoji, ja bih zabranio na društvenim mrežama sad nekom imao Amber Alert, vi ste vjerojatno razmišljali o svemu tome, tako da i vjerojatno to nije baš dobro pitanje za mene, ali generalno, ako postoji jedan ovakav sistem, je pretpostavljen sa Amber, odnosno pronađime, kači na društvene mreže, da li imate neki modul za to, ne znam, ali kažem, negde mene više uznemirava to kada dobiješ neproverenu, nepotpunu informaciju da se nešto desilo, a da opet ne znam da je to prošao neke kriterije, neke filtere, što u ovom slučaju imamo od strane Ministarstva unutrašnjih poslova. Da, mislim, i kako bi na društvenim mrežama ta informacija bila, na koji način bi se to moglo nekako značiti da je proverena? Što se tiče društvenih mreža, mi u ovom trenutku nismo išli na takvu vrstu objave iz razloga što kada smo obavili razgovor sa poverenikom, pošto smo svakako zbog zaštite podataka o ličnosti, jedna od tema je bila da li postoji mogućnost i da ovako nešto radimo i preko društvenih mreža. On je bio iskren i rekao je da u ovoj fazi to nije moguće, zato što ne postoji ni jedno odgovorno lice ispred tih društvenih mreža u Republici Srbiji koje bi potpisalo sa nama neki sporazum o zaštiti podataka. Tako da smo iz tog razloga odustali u ovoj fazi, što ne znači da u nekom narednom periodu... Ali to je planirano u toj fazi 2? Jeste planirano, ali zavisi upravo od ovoga o čemu vam govorim. Znači, ukoliko se pojavi odgovorno lice u Republici Srbiji koje zastupa, čini mi se, Meta se zove kompanija, mi ćemo onda moći sa njima da zaključimo sporazum. Ali jako je važno da prosto budete sigurni da će neko, kada mi pronađemo nestalo dete, skloniti tu informaciju sa društvenim mrežama. Da, apsolutno. To kažete da momentalno treba da se skloni. U ovoj fazi je sve pod našom kontrolom. I zato, a kada je u pitanju društvena mreža, ne bi bilo. I onda mi ne možemo da garantujemo da neko neće zloupotrebiti sutra tu fotografiju. A šta je još u toj drugoj fazi predviđeno? Mislim, ima mnogo privrednih subjekata koji imaju te u tržnim centrima, ima tih i bilborda. Uključit ćemo što više privrednih subjekata. Pre svega ove privatna preduzeća koja se bave marketingom. Radimo i sa mobilnim operatorima. Trenutno smo razgovarali sa mobilnim operatorima kako oni da unaprede svoj sistem. Ipak ovo slanje SMS poruka jeste dobro, ali je najsporije u smislu ne znam kako ćemo fotografiju dobiti. I imamo neka obećanja da će oni u narednom periodu raditi na unapređenju svojih sistema i postoji šansa da putem wirelessa ili putem ovih, ja sad ne razumijem baš dobro te
To je da bismo u što kraćem roku svi građani, pa čak i oni koji nisu korisnici tog mobilnog operatera, mogli bi da dobiju poruku. Recimo, stranac dođe u Srbiju i njemu bi stigla poruka. Dakle, ide direktno preko bazne stanice. Recimo, mi smo bili u Americi i tu ne moraš da budeš njihov korisnik da bi dobio informaciju da je Amber Alert pokrenut. Kod nas još uvek SMS poruke radi i to je jako zahtevno. Dakle, recimo, MTS ima 3,5 miliona korisnika. Tehnički je mnogo zahtevno u jednom momentu, gotovo nemoguće. Tako su nam bar oni rekli, nemoguće pustiti. Ali vi prihvatate te odgovore nemoguće, mi moramo da radimo, mi moramo da radimo sa onim što trenutno naša država ima, ali je ovo jedan jako dobar početak gde će se taj sistem sigurno unaprediti. Ne samo, ja sad ne mogu ni da govorim tome, ali ovo je jedan početak gde će biti ovo sistem koji će se koristiti za neke druge važne stvari. Ako Igore, dozvolite, upravo u sredu smo testirali praktično sistem na način na poruke koje ste dobili i shvatili smo... Kakva je reakcija javnosti? Da čujemo ono šta je do vas dolazi. Prema mojim informacijama je jako dobra, ali ja moram da se izvinim građanima da imali smo jedan tehnički problem, to je ono što smo i očekivali, a to je da nam jednu trenutku naš sajt prosto od velikog broja korisnika. Tako je. I već smo dogovorili kako ćemo taj problem da prevaziđemo. Tako da ćemo napraviti jedan poseban sajt, znači zaseban, koji će nositi oznaku pronađi ime ili vidjet ćemo koji će mu biti naziv. I on će isključivo koristiti za ove svrhe. Tako da smanjimo svaku tu tehničku grešku na minimum. Znači, građanin očekuje kad uđe da više pogledate na sajtu MUP-a i on onda ne može da se uloguje zbog preopterećenosti sajta. Pa da, na društvenim mrežama. Ali mi to nismo mogli da znamo sve do momenta dok nismo uradili ovo masovno testiranje. Praktično smo shvatili da bi recimo to nekih sat vremena sajt nije radio, posle toga je sve bilo kako treba. Da, ono prvo testiranje je bilo među nama, među radnom grupom, da je na 50-100 ljudi i to apsolutno nije predstavljao problem. Ali u jednom momentu kada je gotovo 2 do 3 miliona ljudi ušlo na sajt MUP-a, jednostavno nije izdržao. Da li, niste stigli pretpostavljeni da odgovorite na sve te poruke, čestitke, ne postoji javna ličnost koja to nije pozdravila. Mislite da je ovo verovatno jedno od retkih pitanja po kojem je moguće postignemo onako opšte društveno saglasje? Bar meni tako sad izgleda. Kad ste uspeli, ali možda da ne prejudiciram. Ja vam mogu reći da svaki put kada, ja sam evo tri zagovaranja imao. To je bilo prvo 2015. Tijanin zakon, pa za doživotni zatvor kad smo prikupljali potpise. Evo, ovo je treće. Ja sam juče dobio, nešto smo brojali negde oko 3.500 poruka i to su sve bile poruke zaista ogromne podrške. Tako da i uvek dobijam naravno i veliki broj tih negativnih komentara iz raznih razloga. Ali eto, za veliko i moje iznenađenje nisam dobio apsolutno možda... Jel moguće? Da, tako da sam jako ponosan. Bila je baš jedna ogromna podrška što jeste pokazati... Ali ne sme da stane. Nekako mi se čini da u sredu je to krenulo i sad... Znate kako kod nas vide? Sad zatišje. Znači morate tu tenziju da držite u javnosti. Jako je dobro što je stalo, zato što sad nismo imali. Mene su juče već pitali da li smo imali, ne znam, bio sam u jednom mediju, pa su me pitali da li je već objavljen ovaj nestanak. Nije. Ono što mi stvarno želimo da... Da nikada ne radi. Da se ne desi, da ga ne pokrenemo. Ali i ako... Daj Bože, ne bude. Evo i tu Milano može da kaže da će sigurno biti testiranje bar jednom u 6 meseci. Bar jednom u 6 meseci bi građani dobili istu poruku, možda malo drugačije sadržine. Da postoji sistem i da prosto mi sami sebe proverimo da li sve tehnički funkcioniše. I da pozovemo sve privredne subjekte koji mogu doprineti da se javi i da se uključe. Mislim i na vlasnike bilborda i sve, i na tržne centre. Doći će vreme da će ih država kontaktirati. I tako da sad još uvek tehnički sad kreće izrada te druge faze i ja sam već razgovarao i sa predsjednikom lično. Ja sam ga pitao da li mi možemo odmah krenuti u tu drugu fazu. On je apsolutno podržao, tako da će i Ministarstvo telekomunikacija nastaviti da radi na unapređenju, dakle da se ne dese ovi tehnički nedostaci i da SMS stigne mnogo brže. Jer smo imali, mene su zaista, video sam na Twitteru nekoliko komentara, eto, meni je stigala poruka u 2 sata i jeste, zaista.
ali kažem, tehnički, u jednoj minuti, ne znam sad, recimo, Telekom može da izbaci 50.000 poruka, A1 i Etel različito imaju neke svoje sisteme, oni će to raditi na unapređenju toga, ali dok se to ne desi, sad radimo s onim što imamo, ali sigurno ni sami operateri neće ostati na tome da ovako jednu važnu stvar ostave tek tako po strani. 192 je taj broj na koji se i dalje prijavljaju i dalje sve funkcioniše već. Tako, to besprekorno. Kako je da gospodin Andrić rekao. E sad, spomenuli ste predsjednika države, kazao je u sredu, mislim da zaista ne postoji ništa važnije da se i vaš centar, vama se obraća gospodine Juriću, zajedno sa svima drugima postara da se smanji vršnjačko nasilje u saradnji sa svim državnim organima. Ovo je recimo posao koji ste završili, ovo je ono što sledi. Je li tako? Mislim, očekivano. Isto tako u saradnji, isto tako jednako, nadam se da daje, da će dati dobre rezultate. Pa to dobro, neki gurando principu predstavi. Da, ali dobro. S obzirom da se radi o vršnjačkom nasilju i nekom mentalnom... S obzirom da se radi o našoj temi, da, tako našoj je, temi, našoj zajedničkoj temi. Mislim da bi mogao Dušan da govori malo o problemu vršnjačkog nasilja, uopšte radu sa decom sa problemom ponašanja. Pa generalno, ajde, da kad se već dobio... Da li ima ko da radi sa decom sa problemom u ponašanju? Pa, to realno, za početak, Dušane, s obzirom smo se poslednji put videli posle tragedije koja se desila u školi Ribnikar. S jedne strane imamo ogroman porast, prvo uopšte psihopatologije i psihopatoloških obrazaca ponašanja kod deca adolescenata, generalno psihopatije i antisocijalnog ponašanja. I to su neverovatne cifre, odnosno kako se ponašaju mladi ljudi. Gde opet mogu da zaključim kao neko ko već 23 godine radi što u državnom sektoru, što u privatnom, što u sudu i u tužilaštvu, da mi, naše kapacitete su na izmaku snaga. I to odgovorno i zaista tvrdim kao rukovodilac možda najvećeg odeljenja u regionu gde sam ja najmlađi zaposleni sa 23 godine staža. Znači, ne obnavljamo resurse, ne postoji neko koga možemo da edukujemo, da mladim ljudima ostavimo to neko znanje i iskustvo u radu sa decom i adolescentima koji imaju poremećaj ponašanja. To bi bila najbliža i najrealnija dijagnoza. Tako da mi generalno smo kao društvo u velikom problemu i gde naravno je potrebno da se duplira broj stručnih lica po školama, po državnim institucijama. Ja sam negde očekivao nakon ove tragedije da će prosto refleksno, bez nekog intenzivnijeg... Dobro, ne možete za 6 meseci da povećate, duplirate broj psihologa. Pa može. Pa kako? Nekako. Pa ne mora da se duplira, ali mislimo. Nije to velik, nije to cifra od 10.000 ljudi. Pa ne znam uopšte o kojoj cifri govorimo, ali... Bar nešto, negde sam očekivao lično, ono refleksno, to je prosto jedan racionalan bi trebao da bude odgovor. Međutim, nažalost, mislim ovo što Ministarstvo unutrašnjih poslova je stavilo dežurnog policajca ispred svake škole. Nemamo ni jedan drugi i neki programi koji su, koliko znam, u ovih prvih nedelju danas je da sa decom razgovarano u školama o kao komunikologiji, odnosno empatiji. Van toga nemamo ni jedan... Pa imamo, očigledno, veliko očekivanja od gospodina Jurića, kad je do sada uspeo 3 puta. Očekuje se od vas da iznesete i ovu priču. A ja da vam kažem, evo, ja sam u mojoj školi, vaše predavanje, nema mesta za predavanje u ponedelja gospodina Jurića, koji dolazi da sa roditeljima razgovara o opasnostima koje vrebaju sa društvenih mreža, o tom internet nasilju. Nema mesta. Ja vam mogu samo reći da će Novi Sad i Vojvodina da će biti privilegovani i ovo je upravo ono čemu je Dušan pričao, jeste tačno. Ja sam uspeo i mi već 2 godine govorimo o ovom problemu. Ja sam i tada imao, zahvaljujući u tom nekom razgovoru tada u kabinetu predsednika, ja sam govorio o problemu vršnjačkog nasilja, da je nažalost desio se nakon toga i Ribnikar, ali Novi Sad je dobio tu privilegiju da konkretan neki rezultat dobije i Novi Sad će imati priliku da u našem centru zaista će raditi stručni ljudi. Ja ću, naravno, Dušan je neko ko nam stalno i pomaže i kada imamo problem sa decom koja su seksualno zlostavljana, Dušan je prvi tu koji nam uskače u pomoć kada mi nemamo resurse i kada nismo dovoljno
kompetentni kada je neki zaista veliki problem u pitanju. Ali što se tiče problema u ponašanju, mi se zaista jako spremamo. Moram reći samo jednu još važniju nekako stvar. Imaćemo još jednog čoveka koji će biti ovde u Novom Sadu, koji će raditi. To će biti Sloboda Negić, otac male stradale Sofije, devojčica u Ribnikaru. On će biti u našem centru, pristupio je nama i on će biti neko ko će, naravno, uz edukaciju raditi sa decom sa problemom u ponašanju. Da. I mislim da je sada važno da i Novi Sad malo pomogne, jer sve ovo što sam uspeo da izguram je zahvaljujući Republici, zahvaljujući Ministarstvu zdravlja. Novi Sad i pokrajina nisu učestvovali ovde i mislim da je jako važno. Mi ćemo zaista dati sve od sebe. Ovo će biti pilot projekat koji, ako uspe, će sigurno zaživeti na teritoriji cele Srbije. To je obećanje samog predsednika i na nama je zaista velika odgovornost. Ja ću gledati da tu odgovornost zaista sprovedem i da mi ispunimo ono što se od nas očekuje, ali tu zaista očekujem pomoći našeg građana. Dobro, ali zašto ne Novi Sad? Zašto ne pokrajina? Šta je razlog? Ne, ja nisam rekao da ne. Ja nisam rekao da ne, ali jednostavno još uvek pomoći nema. Ja sam imao nekoliko razgovora, ali je to sve nekako ostalo samo na rečima, s obzirom da smo mi dobili upravo tu privilegiju. Moram reći jednu vrlo važnu stvar, ja ne znam da li vi to znate, ali po Republičkom zavodu za statistiku Novi Sad ima najviše, dakle brojčano najviše, krivičnih dela maloletničke delikvencije. Dakle, više i od Beograda. Nisam znala, gospodine Jurić, uopšte mi se ne sviđa to što sam čula. Da, to jeste, ali je to bio jedan od razloga i motiva da mi pokrenemo upravo takav jedan objekat i da okupimo stručnjake. Ja moram reći, evo danas sam bio u Kragujevcu, razgovarao sam i sa čovekom Slobodanom Arsenijevićem koji će biti u timu, koji je dugo vodio vaspitni dom tamo u Valjevu i radio je sa decom sa problemom ponašanja. Tako da sam okupio jedan jako, jako kvalitetan i stručan tim koji će osmisliti program, koji će raditi na tome dugo. I ono što je moja želja, ja ne želim više da idem po inostranstvu, ja ne želim više da prikupljam od njih iskustva i da prenosim ovde. Ja zaista želim da mi napravimo jedan program, način rada, sistem gde će drugi ljudi učiti od nas. Ja mislim da naše stručnjake ima jako puno. Dušan je jedan od njih. Evo i softver su ovi bez problema napravili za 6 meseci i pokrenuli. Znate kako, to je bilo i kao s Amber Alertom. Ja sam došao i znate šta je rekao ministar Gašić? Rekao je da ovo je stručne ljude, evo vam i radite. Meni je stiglo, nedelju dana nakon tog sastanka, meni je stiglo od ministra Gašića jedan dokument i rok gde je napravljena, formirana je radna grupa i rok do 1. novembra ovo mora da se uspostavi. Mi smo sedeli u kancelariji, s obzirom da znam naša prethodna iskustva, ja sam rekao ovo je nemoguće. Mislim, i onda smo krenuli i ti vidiš da su to Danilo Stevan, državni sekretar, pukovnik Milan Andrić, Zoran Vuković iz Potraga. Možete sad već pomenete, slobodno. Ja zaista molim te da nekog ne zaboravim iz Ministarstva unutrašnjih poslova. To su ljudi koji znaju svoj posao. Dakle, mi imamo ljude. Ja sam danas razgovarao sa Slobom Arsenijevićem, profesor Aleksandar Jugović. Tu je Dušan Vuković iz svoje struke kada pričamo. Dakle, mi imamo jako dobre stručnjake. Ali dajte da radimo. To niko ne spori. Apsolutno, ali treba ljudima dati da rade i to je ono što ja hoću. Ja sam neko, uvek govorim, u mom timu sam ubedljivo najnestručniji. Moje deo posla organizacija da ja okupim ljude stručne i da radimo što treba da radimo, a oni treba, ljudi koji znaju, neka rade svoj posao. A kad će ovaj centar u Novom Sadu, kad planirate? Kad bi trebalo da počnete sa radom? Ja zaista ne bih da, ali mislim da je 1. decembar, dakle ove godine pričam za... Dobro, znači pričamo, pa dobro, za mesec i po dana. Mi ćemo krenuti sa radom i to će biti zaista jedan za nas, jedan, mogu reći slobodno, revolucionarni poduhvat, zato što ćemo zaista na jedan potpuno drugačiji način raditi sa tom decom. A da li, osim Ministarstva unutrašnjih poslova, spomenuli ste i Ministarstvo zdravlja, postoji li raspoloženje za saradnju, za pomoć, saradnju ovakvim projektima? Pa vidite, prvi put preventiva, kada govorimo o preventivi, mi to nismo imali zaista. Sve je to nekako, vi mi ispravite ako, evo, vi mi ispravite ako grešim. Ministarstvo obrazovanja, Ministarstvo za brigu o porodici. Mislim, prosto je to sve umreženo. Nekako je sve se to svodilo samo na neke nevladine organizacije, na neke pokušaje i neke ideje.
Ovo je po prvi put, ja mogu zaista da i to zaista tvrdim da je tako, jedan prvi put pokušaj da se preventivno radi sa tom decom. Dakle, da ne bude samo represija kada se pozove policija, kada se desi ovo što se desilo i u vašoj školi. Da, i svugde. Nego da sada zaista vidimo da šta možemo da predupredimo i da reagujemo pre nego što se desi ono što se desilo ili nešto, neki drugi slučaj. Tako da ja zaista očekujem zaista podršku stručnjaka i podršku grada i podršku građana pre svega. I mislim da je tu jako važno. Ali morate podršku. Nas naučiti, morate nam objasniti, morate nas naučiti. Nema mesta za tribine na kojima vi učestvujete, koje organizujete nekako. Ja znam da i vama fali vremena, ali ljudi su posle svega one velike tragedije koje smo doživeli u maju mesecu željni pomoći i treba i vape za pomoći. Ja sve što mogu da kažem da... Evo, gledat ću gospodina Andrića. Evo, kako možete vi iz Ministarstva unutrašnjih poslova da nam pomogu. Ja moram da kažem, naravno podržavamo sve ovo što radi gospodin Jurić. Da ne podržavamo, ne bismo s njim naravno ni zaključili sporazum, ne bi danas sedeli ovde. Moram da kažem da Ministarstvo unutrašnjih poslova već duži niz godina, naročito da kažem u poslednjih godinu dana i naročito od maja meseca kad se ovaj tragičan događaj desio, sprovodi takođe preventivni program u školi. I ja sam i nekad u toku svoje karijere i obavljao jednu vrstu tih poslova. Radio sam na prevenciji i suzbijanju maloletničke delikvencije nekih 5 godina. I stvarno smo toliko predavanja održali na različite teme, pre svega teme koje se tiču bezbednosti dece, o izazovima, rizicima i pretnjama koje mogu da ugroze njihovu bezbednost. Pričali smo o sajber kriminalu, o narkomaniji, o vršnjačkom nasilju i tako dalje. Ja sad nemam kod sebe, nažalost, tu cifru. Kad se desio tragičan događaj u maju, ja sam se osjećao jako loše. Zato što sam znao da smo mnogo toga uradili. Tu je i projekat školski policajac i tako dalje. Da smo dosta radili, očigledno to nije bilo dovoljno. I zato treba i da se drugi uključe i zato hvala Igoru što je pokrenuo i on takvu vrstu kampanje i što će i on raditi sa decom. Samo da pričamo, da što više razgovaramo. Treba drobiti. Ali ja mislim i da mi institucionalno svi treba međusobno da pričamo, da zaboravimo na sujetu. Jer, znate, vrlo često neke stručne informacije, ukoliko ne dođe do direktne i uvremenjene razmene između, ne znam, stručnih lica, vama može neki problem da poraste i tako dalje. I negde prvo, znači, meni je jako drago što se i ovako nešto sada dešava u Novom Sadu, zgodno je, ja ću maksimalno pomoći i kroz institucionalni moj rad, ali opet naglašavam da svako treba da ima tu informaciju od školskih, ne znam, sad pominjam psihologa, pa do, ne znam, školskih policajaca, da postoji jedan centar sa određenim kapacitetima koji će da radi na prevenciji i suzbijanju, ne znam kakav je mi sad plan, ono, da li da ih lečite, terapeutišete i tako dalje. Da, mi ćemo svakako obaviti kada krenemo, planiramo neke evaluacije. Sastanak sa svim školama, dakle, mi ćemo zaista obaviti te sastanke. Ono što zaista nije sada da previše hvalim nas, ali Vojvodina jeste sada i Novi Sad privilegovani su malo zato što mi smo zaista mnogo toga uradili i sada ćemo raditi po pitanju prevencije na internetu, nasilja na internetu. Dakle, krećemo sa jednim velikim projektom koje je podržalo Ministarstvo telekomunikacija, UNDP, gde ćemo krenuti u obuku dece vezano za nasilje na internetu. Mi želimo da imamo armiju svojih malih detektiva u Srbiji. Pilot će biti prve godine gde ćemo te male detektive obučavati da oni u svojim grupama, zatvorenim grupama, prepoznaju govor mržnje. Jer mi ne možemo da priđemo onome što oni... A znate koliko vole oni ta uniformisana lica da vide? Znate da su njihovi školski policajci njima omiljeni? Mi smo upravo išli i jurimo ka tom cilju jer smo videli da vi ste sada rekli jednu stvar, roditelji jesu uplašeni. Ali nisu dovoljno. Ali nisu željni informacije, željni znanje, željni pomoći. Željni jesu, ali ja sam obišao do sada, imamo taj neki podatak, 780 škola sad, 770, 780 škola. Ali nije dovoljno urađeno. I mi sada želimo, dakle, to je bila moja ideja, ja želim, ok, vi roditelji niste dovoljno
niste dovoljno obazrivi i niste se dovoljno posvetili detetu kada govorimo recimo o nasilju na internetu i zlostavljanju na internetu. Pa možda i ne znaju, neki ne znaju i nemaju vremena. Da, i zato želim sada da se okrenem deci i mi ćemo obučavati i mi ćemo imati armiju jednu u celoj Srbiji malih detektiva koji će nam prijavljivati sadržaje. Naši će analitičari to pregledati. Ono što jeste ozbiljno, zaista radit će odeljenje za visokotehnološki kriminal. Ono što jeste za savjetovanje, to će raditi naši ljudi u samom centru ili eventualno ćemo se obraćati u školi ako vidimo da postoji problem. Ono što je jako bitno kod takvog jednog programa, mi želimo da oni kasnije, dakle, već podižemo kod njih svest i kada odrastu, da oni samo i sutra kada budu roditelji, da imaju mnogo veću svest o tome i da prenose to na svoju decu, to znanje. Tako da Vojvodina će evo, potpisujemo ugovori sa Ministarstvom telekomunikacija, Vojvodina će imati privilegiju da ima prva svoju armiju web detektiva, malih detektiva koji će brinuti o nasilju na internetu. Evo, ja to čekam da ih dovedemo ovde, bar jednog, da. Za ideju. Iznenađen su najdobre ideje. Ali moram izneti jedan moj lični primjer. Ja sam pre 10 dana, apropo toga, na roditeljima je odgovornost. Ja sam o mom sinu koji ide u 8. razred. Pa rekao, ajmo mi bato da vidimo šta ti pišeš na Discordu, pa sam pao nesvest. Razumete? Apropo toga, to je nezgodacija, najnezgodnija stvar u celoj ovoj priči, što je vama sve sakriveno, pohranjeno na internetu i mi nemamo nikakav pristup svemu tome. I zato su potrebni alati, ja imam utisak da mi kasnimo, mislim, da jako nam je teško to što kažete, da na širem planu pokupimo sve podatke, informacije, onda se naprave filteri koji će u VTK da posle naprave selekciju šta jeste za ovo gonjanje, šta nije. Ali mislim da i takođe paralelno treba i taj roditeljski nadzor da se pojača. I nadzor i obuka. Edukacija, tako je. Da, apsolutno. Ja se lično izvinite, jedno snaš u tom Discordu. Ali ja mislim da sad kada pričamo o tome da se tehnološki mi nešto opismenjavamo, jako je teško. Ako mi ne možemo da pratimo njih. Dakle, vi sada, vi ste pregledali Discord, okej, vi ste videli neke. Sutra će oni na Twitchu ili na Omegleu ili na V-kontaktu, dakle oni će naći neku drugu društvenu mrežu gde vi nemate pristup niti vas interesuje. Uvek su korak ispred. Zato je važno, daj da ostvarimo to poverenje međusobno i da zaista kada bude problem da vam to kaže. Mi želimo da sa klincima ostvarimo to međusobno neko poverenje, da nam oni zapravo daju tu informaciju. To nije lako da se mi razumemo, to sada deluje ovako kod toga mi pričamo, ali je zaista može, imamo alat nekako za to i mislim da imamo i snage i kapaciteta. Gospodo, hvala vam puno. Hvala vam puno na ovim svim informacijama. Nadam se da sistem pronađime neće morati da funkcioniše, ali je sve spremno. 192 je onaj broj za prijavljivanje koji je ostao isti i dalje se sve već postupa kako smo pričali večeras i kako možete vidjeti putem sajta Ministarstva unutrašnjih poslova za sada ovog oficijalnog, a kasnije će biti i poseban sajt putem kojeg ćete moći dobijati informacije samo o sistemu pronađime. Signali su tu, RTV je tu za pomoć, medijsku pomoć, podršku što se tiče svih budućih projekata. Jer, mislim, ono, prosto nema ništa važnije od toga nego zaštititi ih koliko je god moguće. Ja ću još jednom da se zahvalim Ministarstvu unutrašnjih poslova, ministru, ljudima koji su radili na projektu, zato što je ovo zaista jedna njihova velika pobjeda. Ja sam zaista, moram da istaknem još jednom, preponosan što smo prva zemlja u regionu koja ima ovakav sistem. Nažalost smo prva zemlja u regionu koja ima ovakav sistem. Hvala vam još jednom i gledam ovaj oficijalni spot koji je u vezi sa kampanjom Pronađi me, a mi se vidimo sljedećeg petka u istom terminu. Prijatno večer. Bezbednost dece je prioritet. Sistem Pronađi me doprineće bržem rešavanju slučajeva nestanka dece. Nestanak maloletnog lica policiji prijavljuje roditelj ili staratelj. Odmah po prijavi policija proverava verodostojnost dobijenih informacija, prikuplja podatke o nestalom maloletnom licu i informacije o okolnostima nestanka. Hitno se preduzimaju sve mere traganja za nestalim maloletnim licem i raspisuje objava. Odluku o pokretanju sistema donosi načelnik policijske uprave u slučaju sumnje da je nestalo maloletno lice žrtva krivičnog dela i kada se radi o nestanku deteta do 7 godina, odnosno do 18,
za lica sa smetnjama u razvoju i invaliditetom. Kriminalistički inspektor na platformi postavlja 4 formatirana obaveštenja o nestanku maloletnog lica, koje uz fotografiju sadrže sve relevantne podatke o nestalom detetu i poziv građanima da informacije prijave policiji na 192. Aktiviranjem platforme mobilni operateri, televizijske i radio stanice, aerodromi, železničke i autobuske stanice i Putevi Srbije dobijaju obaveštenje koje momentalno objavljuju. Građani se nakon toga aktivno uključuju u traganje za nestalim maloletnim licem i svoje saznanja javljaju policiji. Nakon pronalaska nestalog maloletnog lica ili istekom roka od 48 sati, postavljena obaveštenja se brišu. Sistem hitnog obaveštavanja javnosti u slučaju nestanka deteta. Pronađi me.